Da, ovo je moj prvenac, prvi gol za Crvenu zvezdu u Surdulici. Tada sam igrao na levoj strani, ali neka odbijena lopta i šut iz prve desnom nogom i prvenac za 3 boda. To je jedna od prvih, čini mi se, asistencija za Pavkova u Lučanima. Neko sam počeo od početka na gostovanjima da beležim. Evo ga se sećam. Ovo je asistencija za overu titule. Protiv Lučana isto. Ovo je dobra akcija i nešto što praktikujemo generalno. Ovo je isto nova sezona, još jedna asistencija. Ovo je takođe u Subotici za Tomanea, isto bitna za nova 3 boda. Oštar centaršut. Više šut nego centaršut. Ali je dobro ispalo, šalim se. Evo je jedna od lepših i meni dražih asistencija protiv Voždovca. Takođe po levoj strani, dobar dribling i dobar gol Aleksena posle toga. Ovo je jedno malo i sreće, fudbalu potrebno i sreće, šut, odbitak i pogodak. Ovo je gol protiv Proletera, mislim da je to posljednja utakmica koju smo igrali s navijačima pre korone, čini mi se. Tako da, eto, nadam se da će biti sada gola i na njihovom povratku. Ovo je isto, dobar prodor, solidan centaršut, loša završnica. Tim redosledom. Ovde Ben nije uspeo da postigne pogodak. Ovo je dobar pas Kamići. Evropa, prva utakmica u Evropi. Ovde je sve počelo, ostalo smo videli kako se završilo. Ovo je isto ono što nas krasi generalno, ta igra na trećeg. Po boku prodor i povratna za Kataje i rutinsko rešavanje Saletova. Ali generalno akcije koje, ovo je ono što se uigrava na treningu i tad je još pogodak ili asistencija draža kada nešto što se napravi na treningu sprovedemo u delovnu utakmicu. Evo isto pogodak u Evropi protiv Libereca. Ispratio sam dobru akciju, malo sreće, postigao pogodak. Jako bitna pobjeda, to ona nam je otvorila i dosta lakši prolaz ka drugoj fazi, tako da bio sam tada presrećen kao i svi, ali idemo dalje. Surdulica. Surdulica i Lučani, imam dosta izgleda da mi ležete dve ekipe. Dobar centaršut za malo promašena šansa Alekse. Evo je protiv Genta isto u Evropi. Dobar šut, malo nesrećna završnica. Promašili smo dobru šansu. Gobi nije uspeo da pogodi, ali dobro. Opet isto jedna jako bitna pobjeda. Ovo je pogodak protiv Vojvodine. Dobar šut. Inače imamo šalu da ja da bi postigao pogodak moram da pogodim nekoga pa da... Pošto sam ovde zakačila loptu malo igrača i odbila se tako da je to. Dobar šut. Vidimo dalje. Ovo je protiv Hoffenheima. Dobra akcija. Centaršut, prodor.
za malo promašim gol Bena. Ovo je također. Sviđa mi se što ga gledamo u svoje hajlice, sve su nekako došli iz onoga što konstantno vežbamo. A to je ta igra na trećeg čoveka i dobre povratne lopte i centar šutevi, evo još jedan sada. I još za kraj, dobar šut protiv Metalca, za malo preko gola, ali dobro. To je to. Zadovoljni sam, korektno. Kažem, dosta poteza negde proizilazi iz te naših uigranih akcija. Takva je pozicija moja da se pridodajem dosta napadu i da koristim prostor i upošljavam saigrače. Kažem, drago mi je kada vidim ovde lepe poteze koje dolaze pre svega iz jedne dobre timske igre, a moje posle posao da uposlim dalje svoje napadače, tako da, s obzirom da klip dosta traje, očigledno je da sam ih dosta upošljavao. To je to. Thank you.